Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je najpoznatija glumica koja ne glumi nigde, Iva Štreljić. Ćao i dobro mi došla. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Nema na čemu. A morao sam da te pozovem jer sam se zabrinula. Nigde te nema. Nema nikakvih priča o novinama u tebi. Pa dobro, sad svaka priča je jedna istorija za sebe. A kao što je svaki čovek istorija za sebe. Ja sad ništa nisam razumela. Čemu pričaš? Mislim da sam iskristalisala to šta je to što ja želim u životu. A ja sam mislio da ti želiš da budeš viđena na svim događajima. Eto, ja sam očigledno takav slučaj. E pa super, jer je moj deda za sledeći vikend organizovao turnir u šahu i pozvana si. Retko kada mi se događa baš to tokom tog letnjeg perioda. Eto, vidiš da sam ja mislio na tebe. Žao mi da te baš nigde nema tokom leta. A ko zna, možda ti se i dopada neki dedin drugar, pa te konačno i udamo. Ume da mi se dogodi tako neka letnja avantura, pošto mislim da su one naravno i tada moguće. Jest. Sad ću ja sve da ti objasnim. Samo da pozdravim moje slušalce. Ljudi, čujemo se sutra! Ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.